I pozdrav svima ljudi, ja sam Android Gamer i ljudi, danas ćemo igrati sasvim novu igricu Lego Star Wars ljudi. Prvi put je igramo i evo ga, ovdje imamo da biramo dobru ili lošu stranu. Evo ja ću ovako, biram dobru stranu. Ja sam uvijek bio dobar. Evo ga, biram ovog. Igrica je jako dobra, zanimljivo. Ovo sad upravo padam s neke velike visine. Ne znam, zaboravio sam kako se ovo upravlja. Jao. A ovi me pucaju sa strane. Dobro. Nije malo čudno. Dole. Ok, nema veze. Što bi? Jo! Hvala. Congratulations. Dobro, ovo je baš bilo lako. Ok, idemo na ovo. Šta god. Ok, idemo. Igrica je jako zanimljiva. Ne! Propao sam. Nema veze. Idemo ovdje. Tako je. Ne mislim. Koga pucam? Valjda ovo je ovdje. Ajde, sruši se. Jel treba da pucam u ove? Srušio sam ga. Dođi vamo. Mislim da treba... Aha, i ovaj je srušen. Ovaj ostao. Umri. Još ti. Dobro, još vas nekoliko. Ne mnogo. Ok, evo ga. Hajde. Joj. Samo trebam glavu da... Ajde. Ova je... Full. Još je ovaj ostao. Eto ga. Gotovi. Još ovam. Ovog. Ok. Ovog bi trebali brzo. Jao, još je ovaj jedan. Nema veze, sad ćemo mi to brzinski riješiti. Nema veze. Ajde. Ja. Eto ga. Ovo znači da smo uspješno riješili misiju. Da vidimo ovog. Kaj god bi. Aha! Znači i ti padaš. Ne razumijem. Jako teško je s ovim upravljati. Pritom to ovi gađaju. Ti... Ej! Super. To znači da smo uspješno prošli misiju. Što je jako dobro. Ne znam, ja mislim da smo... Evo ovo nisam još iskoristio, ne znam šta je zapravo... u svemiru smo. Kako zanimljivo, iznad planete Zemlje. Šta vas je? Znači, ja moram da ove...
Ne znam ni koga pucam ni šta. Ko mi naleti. Znači, pratim ovu strelcu. Znači, ovog ovdje. Ovo je taj glavni. Ja mislim, nisam siguran. Ja. Jeee. Što bježi. Ne vidim ga. Gdje si? Ovo sad ja. Evo. Evo ih. Evo su ovdje. Čekaj. Cijela galaksija. Znači, opet saks. Oni su vama, pa ne vidim, jao. Ima ih previše. Ali eto, zanimljivo je to samo što, zanimljivo što je Lego. Držim ih za korak. Neki su mrtvi, ne svi. Evo ga. Glavni je pao. Au, ima ih još ovo. Evo ga. Drugi glavni je. Ja, sad imamo ovu grupu. Eto ga. Čoj. Još malo pa će kraj, nadam se. Jo! I oni pucaju nas. Bježi odavde. Bježi. To je to. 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 Evo ga. Još malo. Sad će. Evo ga. Nije još kraj. O, još koliko. Evo ja se predajem. Predajem se. Gdje je ovo tamo što je blizu planete? Približavam se planeti. Ne. Congratulations. Ok ljudi, to bi bilo to. Ako vam se svidio klip, nadam se, ostavite like, share, subscribe, komentirajte se. To bi bilo to ljudi. Ništa. Lijep pozdrav za sve vas i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!